U okviru tradicionalne akcije Kolo srpskih sestara dodelilo je 11 nagrada učenicima generacija u osnovnim i srednjim pirotskim školama. Ta nagrada mi ne znači toliko koliko i sama titula đaka generacije da se sav taj trud i rad tokom svih ovih godina isplatio, ali mi je i dalje veoma drago što sam dobila tu nagradu. Ova generacija je veliki podsticaj da se svaki trud i rad isplati, bio koliko mali ili veliki. I sve nemoguće stvari postoje moguće uz veliki napor. Ova nagrada veoma znači, će nam pomoći koliko god u narednom školovanju. Ova nagrada je od velikog značaja za mene jer je samo jedan pokazatelj koliko sam ja u stvari doprineo ugledu svoje škole u Pirotu i u Srbiji i koliko je jednostavno moje školovanje ovdje bilo uspešno. Ova humanitarna akcija dodele nagrada duga je 21 godinu, koliko i samo postojanje ove organizacije. Ove godine je uz pomoć naših donatora obezbeđen novčani prilog, odnosno novčana nagrada, s naše strane 2.500 i sa strane Dunava, koji evo dve godine sa nama učestvuje u realizaciji ove akcije svojim sredstvima. Isto 2.500 po učeniku, darujemo im knjige koje smo dobili od donatora. Cilj je eto taj, da se stimulišu dobri učenici, da oni i dalje budu najbolji i da osvajaju nagrade i dalje. Ove godine akciju Kola srpskih sestara pomogli su Dunav osiguranje i Muzej Ponišavlja Pirot. Dodela nagrada održana je u svečanoj sali gimnazije.